Evo me u jezeru. Evo, pogledajte. To je jezero. Evo koliko je. Naviše. Voleo bih kad bi ovde došli oni koji mogu stručno da objasne sve ovo. Šta se desilo sa ovim jezerom? Gde je riba, šta je bilo kad je bio mrest, gde je biljni i životinski svet, gde je ekologija. Ovde je nekad bilo jezero. Evo ja hodam po jezeru. I ovde je još blat. Čičak. Čudi me ove beogradske televizije. Hajde malo siđite, malo nižde, 306 km od Beograda. Da vidite kako je ovde. Da vidite kako je u Pirotu i da ne nabrajam dalje. Evo kako je na Zavojskom jezeru, koje će, kažu, biti pravi hit. Evo, ovo je hit. Ovo je hit srpskog turizma. Evo, pogledajte. Hit srpskog turizma. Avet. Filmadžije. Dođite ovde, filmovi strave i užase. Samo ovo da snimite.